Pogođen! Ajde van! Pogođen! Van! Evo ga ti! Pogođen! Čekaj, još jedan je jebut. Daj mu pogledaj marker. Jesam te u marker dekno. Ko je zabacio ovdje? Šarki, ja sam pogođio lodom da ga ne... A jesi kurac, dođi ga vidi. Aj kurac. Budeš ga sad pokazao ovdje, nema na to. Vraći na to. Da tebe pogodio glavu. Dečki! Sad ga! Ljubare jedne. Šarki, čekaj da bude zvirio, onda ga deri. Može ga jebat. Koliko nas je živi? Kad pitica proviri, Koliko onda ga nas je deri. živi? A njih 3, a? Što je to za... Njih koliko je živi? Ti najebo koji ja. Pa ti dereš 5. Marki, jedna artiljerija je ostala! Gađaju sistem. Farbaj, farbaj! Šarki, jel imaš boje, jebote? Sa zadnji, a? Evo to, headshot, pum! Motherfucker. Ujebu. Ovo bi Gotov!